Jeste ikada negde radili ili... Jesam, ma ne, pa dobro, ja imam, kada sam... Ja nemam dosta za moj, mirovine, ja 15 godina. Aha, aha. Ja, pa 15 godina, da bi dobi neki minimalac. Aha, aha. Niste toliko radili? A ne, nisam. Nešto, ali nema toliko. Aha. A koliko dugo ste sami? S kim ste prije živjeli? No, 4,5 godine sa sestrom i s ocem. Aha, aha. Tu ste sjedili? Sjedili sam i pio sam kao... Pili kao? Pili kao. Već ste i ranije, jel, osjetili potrese, jel? Ne, nisam. Kako sad, to znači sam da je bilo izgleda, da? Da. Pa izgleda, da, i sad, kaj ću sad? I šta ste? Pa ništa, dok sam nije spilo, sedio i po pijakalu i popušio cigaretu i vidiš onda se vidiš van. Pa znaš i da se nešto, to je, ljudjelo je, i to lijepo. Jako, da. Je li vas bilo strah? Pa dobro, je, šta, sad, Bože moj, sam što će. E sad, vama je problem.